Na dan otvaranja Evropske nedelje sporta na Omladinskom stadionu u Pirotu su organizovani javni časovi gimnastike i džudoa. Sport je nešto što treba da znaš u svakom trenutku. U svakom trenutku možeš da naletiš na nešto što treba da uradiš sportom ili igrom. Ovo je meni mnogo veliko iskustvo i mnogo mi znači. I za ovu nedelju želim da cijela Evropska unija, cijel svet da poštuju ovu nedelju sporta. Pa ja ovaj sport judo mnogo volim, treniram godinu dana, tako da ja bih preporučio deci da treniraju taj sport, mnogo obožavam da treniram, naučio sam sve tehnike, idem da bi se odbranio u realnih situacija na ulici. Po meni je sport, ja obožavam sport zato što tu mnogo razvijamo naše telo i sutra dan kad nas neko napadne ili tako nešto, uvek možemo da se odbranimo i mnogo možemo zaraditi novca i živeti mnogo duže nego neki ljudi koji se ne bave sportom. Ja judo volim vrlo puno, treniram ga 5 godina i naučio sam tonu tehnika, naučio sam kako da se branim, a i zbog nekih razloga živeću verovatno duže od drugih, budući da imam rekreaciju na odnosu na te koje nemaju rekreaciju. I oni će živjeti kraće. A meni ovo znači puno zato što nisam puno trenirao pa sam sad počeo da treniram. Ova sportska manifestacija traje do 30. septembra. Svakog dana će se održavati javni treninzi iz različitih sportova na kome mogu učestvovati svi zainteresovani. Ovom prilikom pozivamo sve Piroćance od najmlađih do najstarijih da u narednih 7 dana dođu ovde da se pridruže ovoj manifestaciji. Biće nam velika čast da, naravno, u što većem broju dođu, bez obzira na pol godine fizičku spremu, da pronađu sebe u nekom svom omiljenom sportu i da pokažemo koliko je važno bavljenje sportom. Pirot je među 10 gradova u Srbiji koji organizuje ovu manifestaciju. Nedelju u Pirotu svi klubovi će da predstave svoje aktivnosti. Evo ja upravo pozivam upravo mlade i najmlađe da krenu da se bave sportom kao jednom zdravom aktivnošću i da usvoje neke zdrave stilove života koji će ih pratiti tokom života. Obeležavanje Evropske nedelje sporta pokrenula je Evropska unija. Nacionalni koordinatori za našu zemlju su Omladinski komitet Srbije i Ministarstvo omladine i sporta.